Pozdrav svima ljudi. Ćemo igrati Tank Online. Sad upravo krećem. Vidjet ćete ovaj lik. Ubio sam ga. Kao ovako. Pošto je ovo samo vežba, znate. Sad ću samo ovu garažu da pokupim. Da. Sad ću da nadim ove ovdje. Ubi ga. Skida, ajde pucam da mogu. Neću. Sad. Kako bijemo ovaj prvi kad imam dva? Zato što sigurno to vežba, pa zato. Ne znam. Kom? Nešto mi neće ovaj u. Mislim, šta je ovo nije u. Kako imam dva? A ja imam jedan nju. Pa ne znam. Evo, sad ću morati da ih ubijem, pošto... tako. Sad ću imati vatru i sve ću da ih pobijem. Dođite malo. Pobio sam. Kao za čev. Znači tu moram da stanem da bi dobili ovo. Sad ćemo biti mnogo brzi i onda će da uspemo. Samo ovako. Bandaba bom. What? To mora lepše. I sad ovako. Zalet. I gledajte sad. What? Tu će jedan naći. Prvi ću da puknem bom. Ne. Ubio sam ga. Znači, ubio sam. Ovo. Sad počinjemo. Samo da se ovo čitam. Idemo sad u garažu. Da provedimo tank. Što mi se ne sviđa? To će. Može. To već imam ja M1, a sad mi treba M2. Čin veliki. Tank dobar. Boja. Onako. Nećemo tu boju. Čekaj, vratimo opet na ceki. Šta kažete? Da uzmemo ovu boju. Šta kažete? Ili ovu? Tu. Možemo ovu. Nije nikakav problem. Samo kažete ako hoćete. Inače, ovu igricu, mislim da ne morate da instaliravate, sorry, ne znam. Samo ako imate tanki, ako nemate kao operu, kao ja, onda samo idete na Google i kucate tanki online, odnosno tanki online i otvori vam se. Ako neće nešto, onda instalirajte.
Znači, potpuno lako. I uđete u igricu, tu napišete kako želite da se zovete, nekako, i igrate lijepo tenki. Fore, zato što su u ovoj igrici mnogo zabavne. Evo ovako, skupljate činove pare, kupovate neke mnogo dobre tenka. Evo vidite, ja sam zaradio pare 12.000 sam morao da zaradim da bi kupio ovaj Smokey M1. I taj Smokey je sad mnogo jak. Možda bi ubio, pošto ima ovu dvocevku. Ta dvocevka jaka je, a možda je poboljšao pa jaka. Ali ta dvocevka puca kao rafalno, a ja imam tu dvocevku. Onako mi je lašo. Ali ja ne moram da je koristim. Glupo. Za mene je glupo, meni je dobro ovaj Smokey. Najbolji mi je taj Smokey. Mislim da ću njega da zadržim. Moj brat Stevan mi je rekao da je on najslabiji. Pa vidjet ćemo. Inače, ne znam kako mi fali za čina, tu pišem. Kako on ovaj ne gleda? A mislim, ne pa, šta će. Ali... Ej ljudi, izlazi ovaj ogroman, brate. Beži. To ubili. Shit. Veliki. Dobre. Da, ovaj mi street pogotka ubio. Pa da, poboljšava taj rikošet, brate, pa imam i ja nje. Brzina. Aha. Ja mislim da sam ja neprijatelj. Uplašio se mi. Mislio neprijatelj. Da smo kino. Mislim da imam farm ten 2. Sigurno to mislio. Nemam pojma. Mislio. Nešto... Ne znam što je mislio. Kupimo jačinu, on je mnogo. A to što pomažu vam to da više, na primjer, igraču razbijete štit. A ovaj štit je kao da više imate štit i onda da vam manje, da vam pomalo smanju samo energije, znači nema ono kao mnogo. Oni kao jaki, nego pomalo ovako, pa. A to redko pada, ali Ghoul Box, znate što je to? To je kutija od 1000 kristala, znači. Kad se čuje neki alarm kao tad on pada, to je znak. I onda svi se negde skupljaju, ja sam pokupio jednom, su nekoliko puta, ne znam ni ja, ali fora je zato što umri. Ajde, pukni u sebe. To ubio sam. Onda sa Smokeyem se ubio. Pošto Smokey brže se dopunjava nego Thunder. Bro. Inače, ja ne pojma koji. I snimam tenki. Ne znam kako ću igrati party. Naprimjer sa mojim bratom Stevanom iz Novog Sada. Ne znam da li ću igrati party. Nisam uopšte onako sumnjiv sam na Stevana, pošto on zezne se oko party. Pošto on kad hoće kao hoće nekog da prevari kao ajde party, u stvari gubi. Znači,